Evo da vam pokažem jedan raritet, ogromna tabla, nekad su se ovako skupljale značke na ovim tablama, svi ovi vojni penzioneri i vojna lica su ovo skupljali, ima razni ovdje, ova mi je interesantna, proboj Solunskog fronta, svašta nešto, evo šta je ovo, Larizon, nemam pojma, cvet, šampon, čuj cvet, šampon, ej. Cvet, šampon, Oaza, Partizan, Vukaradžić. Šta je ovo, nemam blage veze. Jugoslavija, Kluz. Kluz, čoveče. Zamisli Kluz. Modna kuća Kluz je to bila. E, ovo je Blast from the Past, neviđeni. Neviđeni. Vište šta su je ovdje, ima svako razne zezancije. Šta je ovo? Šta je ovo, čoveče, kako izgleda značka? Automoto Savez Srbije. Zamisliti ovo. E, takvi zezancija ovdje ima, čoveče. Znači, ajde vrati se nazad na svoje mjesto. Vrati se na svoje mjesto ti. Lek Ljubljana, ej. Vesna, Galenika. Ha, šta je ovo ovdje? Vlak bratstva, jedinstva, Lek Ljubljana. Jo, brale moje, koliko ovdje ima zezancija, ej, čoveče. Kafa, Začin C, ej, Začin C. Provali Začin C. Šta je ovo? Nemam pojma šta je. Horoskop. Jarac. Madera, Beograd. Vidio ovo Madera. Kissimmee. Crash Tom i Jerry. Ovo je dobro. Crash Tom i Jerry. Ekstra. Pevac. Kakvih ovdje ima čuda. E. Vidio ovo nešto, neka pomoć. Kao. E, a ček, ima i ovdje nešto. Ne znam šta je ovo. Škoda. Znak Škode. Škodilak. Škodilak. 20 godina nesvrstanosti. Jugo Inspekt. Omega. 20 godina nezavisnosti. Bruka. Bruka mnogo. O šta je ovo? Nemam blage veze. Ivanjica. Satelitska buđa iz Ivanjice. I onda ovdje planinarski, turistički savez Ivanjica. Ivanjica. E sad, evo ga Beograd, isto ovo Beograd. Robne kuće Beograd, robne kuće Beograd. E sad da pređemo na sljedeću, imam dve ove, kako se zovu, table starih ovih značaka. Značaka, stari značaka. Šta ima na ovim, ajmo. Turističko društvo Kostajnica. Politika, pa onda imamo doktor Mladen, ko je taj upičko? Sarajevo, onda imamo ovo ribomaterijal, JNA, Beobanka, železnice, 1042. 82. Šta je ovo blage veze, nemam pojma. Železnice, Rexona, ej. Udbina, Međunarodna konferencija, Beograd, 81. Jepo, kad sam ja rođen skoro, malo mlađe. Osigurava Sava, Šoša, koji je Šoša, mora da je neki komunista bio. Šoša, Krka, Jat, JP, šta bija da ovo, Jugopetrol je JP, Beograd, Moskva, ovo je olimpijada, vjerovatno su desete, šta je ovo, Ben, nemam blage veze šta je Ben, Pfizer, čita prema ovako, Pfizer, evo je crvena ova zvezda, Rubel,
Šta je ovo? Novo mesto Segestika. Možda je to Segedin, nemam pojma. Onda, šta je ovo? Klub Vranjanaca u Beogradu, čoveče. Siemens. A evo ga, ovo je ovaj Parlov, bokser, to znam. Šampion sveta. Osijek, Larizon, Invest banka. Šta je ovo pičko? Pantene. Pantene Prove. Šamponi. Nolit. Madera. Jugopetrol 30 godina. Jajajaj, šta je ovo? Fabrika hartija. Šta je ovo je? Nemam vlage, ne mogu da počitam šta je ovo. Ne može počitati niko. Ok, Jugopetrol opet. Vim. Spomen park Kragujevac. Robne kuće Beograd. Swiss Air Dinara osigurava vrata. Šta još ovde imamo? Jugoslavija Crveni krst. Sulfrin protiv Peruti. Sulfrin protiv Peruti, čoveče. SSJ. Šta je SSJ? Savez? Šta, neki savez. FSJ, Fudbalski savez Jugoslavije. Jugoplastika Split. Vrbas. Tam, tam je bio ekstra. Tam, onda ovo Beograd, vodovod, kanalizacija, Posavina Obrenovac, ajoj, brate mili, Posavina Obrenovac, Klareks, Goce Delčev, Makedonija, Step, Vivorovio, AP, Zlatibor, Lek, Ljubljana, Zlatarna, Celje, lepi dizajni, pazi, svaki oslikava to što je Rexona. Da li je ovo zlat, šta je ovo Zlatibor? Zlatibor, neki jarac. Rexona, šta mu dođe ovo, blage veze, nemam. Dana, dan, šamponi, Smoki. Au, brate, mili, vidi Smoki, vidi Smoki, ja molim te. Smoki. Evo, još jedan Smoki, čoveče. Još jedan Smoki. JNA, Ljubanka, Bis, Substral, Lek, šta je ovo? Vidi ovo kako se lepo vidi zastava, ovde crveni krst, ili davaoci krvi, pardon. Zlatibor, Sandokan, Sandokan, čoveče, ona serija, kako to bilo popularno. Beko. Prijepolje. 91. Ne, 81. Pa onda petao neki. F, šta je ovo, nemam pojma. Jugoplastika Split, dobro to. Klub Ranjanaca, dobro, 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 dobro. Šta imamo ovde još? Dalija. Kulturni centar. Gde je ovaj kulturni centar? Ne mogu pročitam. Delta nešto, bla, bla, bla. RTB Bor. Rudnik Bor. Imamo i ovde šta je ovo čoveč, Filmski festival Beograd, opa, Filmski festival Beograd, Bratstvo, Jedinstvo, Vojna gimnazija, Zlatarna Celje, ponovo, šta je ovo, Robne kuće Beograd, e, vidi ovo, Tito, šta je ovo, Misinja, zdravo, ne znam, Jugo, dobro to, okej, okay. Ovo je isto kao kap krvi, Substral, bla, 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 Hem Color Beograd, Jugoplastika Split, Jugoslavija Kopaonik, Šentjern, Beobanka, Beobanka, MK Valjevo, MK Valjevo, šta je to, ne znam pojma. Pink Panther, Pink Panther je bio vrhunski u svoje vreme. Persil za pranje još tad pre milion godina. Markins, Avala, Toranj, Vojvodina, futbalski klub, Lord cigare, I love Lord. Ovo je značka za Lord cigare. To su bile cigare jako popularne pre 100 godina. I love Lord ekstra. Mnogi su pušili Lordovi stari ljudi. Dragiša Milošević, 76. Koji je taj? Mišović, Dragiša Mišović, pardon.
nije Milošević, Mišović. Topolčanka, Larizon, Tito. Šta je ovo, nemam blage veze. Motivi nešto. Homoljski motiv u Kučevo. U Kučevo, pazi. Kučevo, ekstra. Ljubljanska banka, Međunarodna konferencija Beograd, DTR, blage veze nemam. Šta je? Ajmo dalje, Persil je tu, njega smo prošli. Šta je ovo plavo? Klub Ranjanaca, opet. So, Koperton, Koperton, to je bila neka krema za kožu, kako se sjećam. Protiv sunca, čini mi se. E i Niš, da li bijade ovo? I ovdje imamo Madeiru. Ovdje imamo neku značku, ove dvije značke su mi nepoznate, ove dvije. Ovo Zlatarna Celje, blage, a da, dobro, to Zlatarna Celje, to je bilo. I ovo smo prošli, fest. Tako da, eto, to je bila jedna, ovo je bila druga. Mislim da smo i sve prešli, evo ovdje imamo, znači, tog, kako se zove, za probijanje fronta. Imamo ovdje što ovo istu neku sezanciju, nesvrstanosti. Svašta nešto je, imamo mi ovdje, svašta nešto, evo ovo su, da su ovo horoskopski znaki, ja šta su horoskopski znaci, pardon, znaci horoskopski. I eto, bis, nešto okrenuto ovako, nešto onako. U svakom slučaju, lepi značkica, nadam se da vam se svidio ovaj malo duži video. Pozdrav svima.